nosi epitet najhrabrije opozicionarke, političarke koja otkriva i najveće afere aktuelne vlasti. Zbog toga je često meta tabloida, a nedavno su je gađali i kokoškom. O politici i političkoj borbi u vremenu u kojem živimo razgovaram sa potpredsjednicom Stranke slobode i pravde, Marinikom Tepić. Gospođo Tepić, dobrodošli u Niš i dobrodošli u studiju Južnih vesti. Hvala, bolje vas našli. Da krenemo od ovih aktuelnih dešavanja, danas ste sa razlogom u Nišu zbog otvaranja prostorija Stranke slobode i pravde tako u našem gradu. Znamo da se odbor negde inicijalno krenuo sa radom još u maju 2019. ali nije tu bilo puno aktivnosti, ovako makar iz mog ličnog pa i profesionalnog ugla. Da li će sada biti drugačije, gde su prostorije i šta može da se očekuje od Stranke slobode i pravde u Nišu? Apsolutno da, prvo hvala na prilici da se obratim i vašim gledaocima i prvi put se na ovaj način obraćam Nišlijama i zbog toga mi je naročito drago. Od osnivanja gradskog odbora inicijativnog 2019. godine protekao je period drugačijeg načina rada, naprosto zato što smo mi bili u bojkot kampanji i vi to dobro znate. I bojkot je sam po sebi naravno drugačije nego motivišuća kampanja kada izlazite na izbore, odnosno on je u kontri. Sledstveno tome aktivizam se usmerava na to zašto ne glasati i uglavnom je fokusiran na kritiku, odnosno naša ideja je bila i u tome smo na svu sreću uspeli da demaskiramo ceo ovaj režim, da pokažemo da su izbori lažni, da pokažemo da su izbori pokradeni i bili smo u pravu u junu mesecu. Oni su sa sve lopatama unosivši glasove u kutije pokazali da većina građana Srbije uopšte nije želela da glasa. Tako da mi ne samo što aktuelni saziv, kako ga mi zovemo, lažnog parlamenta, lažne Narodne skupštine, ne samo da nema opoziciju, nego uopšte nije reprezentativan za realnu sliku stanja u Srbiji, zato što on predstavlja manje od ukupnog broja građana Srbije, odnosno manje od polovine. Dakle, vi mislite da je bojkot uspeo? Mi smo sada, apsolutno, apsolutno da, pa znate šta, i ovaj međustranački dijalog koji se najavljuje je isključivo zasluga bojkot kampanje. Iako moram priznati da su posrednici i budući u dijalogu iz Evropskog parlamenta do posljednjeg momenta insistirali da treba izaći na izbore, neki su do posljednjeg momenta verovali da blefiramo u najavi bojkota, ali ostali smo principijelni i istreni u tome do kraja. Ja stvarno smatram da je ta vrsta kičme u opoziciji koja je odlučila da ne izađe na izbore bio zapravo prvi dan naše prave kampanje. Ono što ja kažem, umili smo se. Pričat ćemo. Bili smo principijelni. Samo da dodam, izvinite, pošto ste pitali zašto smo danas u Nišu, ja evo želim svečano da objavim i vašim gledaocima, da ih pozovem ujedno da nam se pridruže i da nam pomognu. Mi smo sada konstituisali zvanično gradski odbor, znači ne samo inicijativni, on je iz forme inicijativnog prešao u zvanično gradski odbor Stranke slobode i pravde u Nišu. Predsjednica tog odbora je Jelena Milošević, pravnica koja je inače možda građanima poznatija iz privatnog sektora, do sada je bila vrlo aktivna u objašnjavanju kako i koje posljedice trpe preduzetnici kada je reč naročito o COVID krizi i merama koje su zaista desetkovale ceo privredni sistem. Imali smo naravno kontakte i sa građanima, došao je zaista veliki broj ljudi koji nisu članovi stranke, a želeli su da nam podrže, da nam pomognu. To su zabeležili naravno i policajci. Mi smo vidjeli veliki broj policajaca. Pa kažu da, interventna jedinica koja je fotografisala, bila je vrlo revnosna ove subote prepodne. Ali to opet znači da je dobar signal poslat u Nišu, da se Stranka slobode i pravde našla ovde na pravom mestu i da vaši gradonačelnici sigurno ne da neće biti lako, nego će sada konačno imati ko da joj stane na crtu i da ukaže na sve one štetočinske poslove, kombinacije, koliko sam čula intenzivna vređanja građana, vrlo jedan arogantan i bahat pristup, što je neobično za ipak jednu ženu. Da. Ali sada će zaista imati alternativu u ovom gradu i ujedno čestitam i svojim kolegama građane. Pozivam da nam pomogu. A ko će još da se suprotstavi, na primjer, gradonačelnici pored Jelene Milošević? Da li znamo još neka imena koje su reprezentativne iz odbora?
Niškog? Naravno da znamo, ima dosta pravnika, ima dosta advokata, naravno profesora. Mi smo danas dogovorili da ćemo u rekordnom roku sada narednih dana uspostaviti jedan pravni tim koji će građanima Niša pro bono, dakle gratis, besplatno pomoći u pravnom zastupanju, odnosno u pravnoj pomoći koja god vrste da im je potrebna, naročito ako postoje osnovane sumnje da je politički progon u pitanju. Kad to kažem, mislim na ucene, pretnje, ukoliko neko ne želi da popuni pristupnicu ili da ne sedne u ovaj autobus sa vikarima, zviždačima i tako dalje, a da pod pretnjom gubitka radnog mesta to treba da učini, a to ne želi. Dakle, svaka vrsta, naročito političkog progona, od danas mora biti kažnjiva u gradu Nišu i naš tim će svakako pružiti pomoć svakom građaninu, bez obzira da li je član SSP-a ili nije, jer naprosto mi jesmo ti koji smo odlučili da javno istupimo u ime ljudi i da oni koji možda i ne žele, ali razumeju da je pogrešna vlast i u gradu i u državi, da žele tome da se odupru i da nisu sami. To je suština svega. Rekli ste da ste danas razgovarali sa građanima, da je bilo građana na otvaranju. Jest. Da li ste razgovarali sa nekim drugim opozicionim strankama, pokretima ovde u Nišu i kakav je generalno plan SSP-a na lokalu po pitanju saradnje? S kim može, s kim ne može da se sarađuje? Bili su gosti iz drugih organizacija, iz civilnog sektora i drugih, da kažem, kolegijalnih saradničkih organizacija. Pa ono što ja mislim da se sada razaznaje, ako tako mogu da kažem, u nekoj identifikaciji ove ili one opozicije, to je neka podela ili neka granica između nas koji ni po koju cenu i ni pod kakvim argumentom nikada ne bismo pristali da sarađujemo sa Srpskom naprednom strankom. Mm-hmm. I s druge strane, oni koji bi to i juče prihvatili, a naravno i sutra, mm-hmm, bez obzira što nisu učestvovali na izborima ili nisu prešli cenzus. A ko su oni? Tako da ja mislim da je to. Pa vi imate recimo nekoliko stranaka tipa Demokratske stranke Srbije, mm-hmm, koja sigurno u svojim nastupima nije ni pred vama kao iskusnom novinaru krila raspoloženje, mm-hmm, da pomognu, ali eto, nisu ih pozvali. Pozvali su neke druge. Tako da mislim da imate naravno i neke organizacije koje su i bile u vlasti, pa kada njihovi lideri nisu dobili adekvatnu kompenzaciju, onda su odlučili da postanu opozicija. Da, dakle, a na primjer, evo, Nova stranka je učestvovala na izborima. Kakav je, na primjer, stav po pitanju saradnje sa Novom strankom? Nova stranka je, koliko znam, okupljena oko te neke platforme Borisa Tadića, mm-hmm, tako da su oni odlučili da idu nekim svojim putem, pa morate njih da pitate. Ali to sam negde, gde se tu kristališe sad put opozicije, te dve kolone, s jedne strane SSP, PSG i Demokratska stranka sa Lutovcem za sada na čelu, pošto se čeka rasplet. Ne davimo Beograd, a sa druge strane, kako ste rekli, oko Borisa Tadića i Socijaldemokratske stranke, jedan drugi blok opozicije. Pa mi se iskreno nismo zaista bavili tim pojedincima ili nekolicinom ljudi koji su izašli sa tom platformom oko gospodina Tadića. Mi smo se usmerili na našu platformu i Skupština Slobodne Srbije sa Narodnom strankom takođe ima svoj predlog koji pokušavamo sada u finišu, da kažem, da usaglasimo i da, verujem, približimo na kraju u jedan zajednički stav, zato što iskreno smatram da što širi front jeste ta nužnost koja je pred nama. Vi ste u proteklim godinama videli i solo pokušaje i akcije raznih opozicionih političara, neke opravdane, neke neopravdane, neke unapred osuđene na propast, neke sa nekim malim pomacima, ali je svaka pokazala da niko ne može sam. I da koliko god vi smatrate da u tom trenutku imate ne znam koliko naslova ili lajkova ili tapšanja ljudi po ramenu, to je nedovoljno u odnosu na ždaju, na teškaše, što ja kažem, imate tešku artiljeriju sa preke strane, imate svu municiju koju koriste uglavnom našeg novca, znači ta ljubav prema tuđem novcu obično građana je neiscrpna kada je reč o Srpskoj naprednoj stranci i zaista mislim da taj najširi front mora da se nekako stabilizuje i na tome svakako radimo, ali iznad svega
su najvažniji zaista ti izborni uslovi. Ja znam da to ljudima nekad deluje malo dosadno, pa se sad da, ja opet uslovi... Da, zato je pitan uslovi... da li će moći sad te dve, da kažemo, te dve kolone koje se polako formiraju, moći da nađu neke svoje predstavnike ili jednog predstavnika ili dvojicu, pošto je i to neka opcija sada vidim. Verujem da da, verujem da da. Da zaista sednu za taj pregovarački sto. Iskreno da vam kažem, to i jeste negde cilj. Ja verujem da ćemo uspeti da dođemo do tog dogovora, evo i danas će biti jedan od sastanaka, da kažem, ta dva bloka, zato što, pazite, vi možete da imate najbolju ekipu na svetu koja će izaći na crtu Vučiću, najbolje kandidata, najbolji tim, najbolje stručnjake, najiskusnije ljude. Ako vi nemate izborni proces koji će biti demokratski i slobodan, izbora nema. Izbori su ili slobodni ili ih nema. A mi smo pretvorili, pa pazite, ne samo izborni dan, to u svakom smislu, ali čitav se taj predizborni period u lov na ljude koji su protiv vlasti. Umjesto da dan za glasanje bude jedan svečani dan kada vi i ja sa našim porodicama idemo zadovoljni da zaokružimo tamo, da biramo slobodno. O slobodnoj volji. Zato je i tajnost glasanja garantovana. Jasne. Vi treba, gledate ljude koji ubacuju u kombije i u prevozna sredstva, da ne kažem kao šta, da bi ih odveli ono da. Kolektivno na glasanje sa obavezom da fotografišu svoj glasački listić. Da, znamo to, da ne gubimo vreme. Znate, sada naravno. Na to. Evo idemo slažem dalje. Kada očekujete izbore? Da li će biti do kraja ove godine, početkom sledeće? Svakako su, neki će sigurno biti vanredni, parlamentarni, verovatno. Da li će možda i lokalni biti vanredni? To je možda i bitnije za nas kao lokalni. Da, nažalost u ovakvoj zemlji Srbiji sa ovakvom vlašću to zavisi od toga šta Vučić proceni po dnevnim istraživanjima da njemu ide na ruku. Mm-hmm. Tako da ne znam u kojoj meri bismo bili ozbiljni da sada spekulišemo o tome, ali na današnji dan, što naravno ne znači da u predstojećem periodu neće nešto sad drastično da se promeni, ali na današnji dan bi bilo slobodno da kažem da do kraja ove godine možemo da očekujemo vanredne parlamentarne izbore, a eventualno beogradske i predsjedničke zajedno početkom naredne godine. Koja je snaga opozicije? Mislim, to je on sam rekao, ako nije ponovo slagao, pazite. To vidjet ćemo. Ajde, vidjet ćemo. Kao držimo ga za reč. Da, vidjet ćemo do kraja godine. Ne bi valjda predsjednik na televiziji lagao. Koja je realna snaga opozicije i u stvari realna snaga u kontekstu političke borbe ili prostora za političku borbu danas u Srbiji? Ja sam vas najavio kao opozicionarku koja iznosi afere vladajuće većine i ne libite se da pričati i govorite o ljudima iz samog vrha države, ali znamo kakve su posledice koje pre svega tiču tabloida i naslova i tako dalje. Verovatno ima i nekih ličnih stvari o kojima možda niste do sada govorili javno, a imali smo i tu neku nesvakidašnju situaciju da su vas gađali i kokoškom nedavno. Mislim, čemu to vodi? Ima li prostor uopšte za borbu kad je takav odnos snaga? Znate šta, nakon tog stvarno, ja ne znam kako da ga nazovem, taj incident, provokacija, svinjarija, zašto ne reći tačnom i preciznom srpskom reči, ja sam stvarno prestala da razmišljam o tome na što su oni sve spremni i da imamo ono, ako sad uradimo ovo, a oni će da odgovore na ovaj ili onaj način. Definitivno smo im zatresli kavez, što bi se takođe narodski reklo, i definitivno se češu tamo gde ih svrbi. Ili napadaju nas koje očigledno smatraju ozbiljnom ili alternativom ili ljudima koji mogu da ugroze njihovu vlast. Budite sigurni da Aleksandar Vučić i njegova kamarila imaju svakodnevno istraživanja, imamo ih i mi, ali oni svakako to rade mnogo intenzivnije i skuplje nego što radi opozicija. I oni sigurno vide cifre koje vidimo i mi, a to je da se raspoloženje građana za ovu vlast i protiv ove vlasti jako približila. Nikada nije bila blizu kao sada. Jedva 3-4% je granica razdvajanja. To znači da mi imamo sada sasvim realno raspoloženje protiv ovog režima, ali još uvek ga nemamo za nas. I zbog toga sada naša intenzivna borba, jer mi svakako iz bojkot kampanje koja je bila u tom smislu usmeravanja poruka i komunikacije sa građanima u kontri, dakle ona je u negaciji. Ona je potpuno suprotno onome što znači sada, zašto sada treba izaći na izbore. Mi sada treba da
uđemo u, ovu drugu vrstu komuniciranja, naravno predstavljanja planova od grada Niša, lokalnog programa i tako dalje, ali to je sve i realno i nebitno ukoliko ne obezbedimo izborne uslove. Da. Jer na kraju onaj ko broji glasove, taj i dobija. Vučić je do sada uspevao da pripremi verovatno, rekla bih, gotovo 100% izborne rezultate i pre izbore i mi sad to ne smemo da mu dozvolimo. Ja sam danas na ljude u Nišu apelovala, zamolila sam ih. Volela bih da ponovo dođemo u onu 96. u onu 97. kada je bio prestiž čuvati opozicione listiće na biračkim mestima. Znači, to moje sledeće pitanje je bilo, imali ljudi koji bi čuvali kutije, kako se to simbolično kaže, koji bi bili logistika generalno u celom tom procesu? Imali opozicije dovoljan broj ljudi za to? Da, ja sam puna optimizma, da vam kažem, danas iz Niša. Ljudi su se začudili što sam se toliko smešila, pošto su obično moje konferencije zbog težine problema i tema ozbiljne, jel? Ali ne mogu da krijem zadovoljstvo zato što je stvarno bio jedan uspešan sastanak. Vaše kolege su takođe bile tamo iz vašeg medija, iz drugih medija i vi naprosto vidite tu vibraciju. Ljudi žele da se priključe i ljudi prepoznaju i veruju vam. Znači, za mene najdragoceniji moment u tom broju ljudi, kažem i ljudi, građana koji nisu došli da se učlane, ali žele da pomognu, da imaju poverenje u vas i da su baš zbog vas došli na adresu javno pred policijom, bez ikakvih problema, gde su bili fotografisani, gde su došli takođe da pruže ruku, da ostave podatke, da žele saradnju i da se, na primjer, fotografišu sa nama. Tako da je to dosta ohrabrujuće. Čula sam, inače, zanimljivo ste, dobili ste parnjak. Tako je, da, imamo... Imate jedan... parnjak ili lažnjak, ne pa, znam, ja mislim ovaj da je portal. Da, više dobro. Je lažnjak, ali... Dobro. Čula sam, stepenište ne radi pokretno, ali on je proradio. On je proradio taj sajt. Idemo dalje sa pitanjima. Da li bi možda tu neku nezadovoljnu grupu ljudi za koju kažete da je negde 3-4% razlike u odnosu na ovu koja podržava SNS, da li bi možda njih privuklo neko novo lice u politici? Stalno je to neka tema, da treba neko novo lice, da ljudi, eto, ne veruju možda Draganu Đilasu koji je predsednik vaše stranke ili Vuku Jeremiću ili Borisu Tadiću ili kome god od tih starijih, iskusnih, već poznatih i prekljenih političara. I da li se razmišlja o tome u SSP-u? Kako gde? Pazite, Dragan Đilas je najprepoznatljiviji kao gradonačelnik Beograda. To što je taj čovek zaista do te mere satanizovan da će, ja mislim, na Fakultetu političkih nauka, na žurnalistici jednog dana da se istražuje kako jeziva zaista propaganda može da napravi od čoveka pokretnu metu. Veliki broj ljudi je uspeo da primi tu percepciju, znači ne istinu, nego percepciju da je on bio sve i svi ja u ovoj državi. Čovjek je bio gradonačelnik Beograda. I veliki broj, pretežni broj Beograđana će da vam kaže kako je funkcionisao Beograd od 2013. do kada je on bio gradonačelnik, a u šta se survao i umazao i dekonstruisao potpuno u poslednjih, evo, 7 godina. Tako da, njegova najsnažnija zapravo matica, njegov grad, taj Beograd, drugačije gleda nego na Dragana, možda u nekom drugom gradu, gde plaše ljude time. Sada kad dođe Dragan Đilas, on će da vam uzme komad hleba iz usta, nateraće vas da ispraznite džepove, da vam pokupi novčanike. Nažalost, ta propaganda je, kažem, jeziva, ali vidite, kada mi zajedno dođemo u Niš, kao što smo juče bili u Leskovcu, kao što smo bili u Prokuplju, kao što ćemo ići u Šabac sledeće nedelje, kao što smo sada intenzivno krenuli po terenu, potpuno je drugačije kada razgovarate sa ljudima. Ja zato mislim da su te propagandističke poruke zapravo najviše usmerene na to da uopšte ne dođe do kontakta između nas i ljudi. Znači, da oni a priori odbijaju, jer kada razgovaramo, kada nas upoznaju, ta slika je potpuno drugačija. Jasno, imamo, eto, još jedno pitanje do kraja.
govorili ste o Jovanjici, o evo sada o organizovanoj kriminalnoj grupi Veljka Belivuka, povezivali ste sa Vučićem čak, Telekom, afera Telekom i tako dalje. Podnosili ste i sve neke... su ušle sada u izveštaj, će ući Evropske komisije, da. Mnogo smo... Da li ste podnosili neke krivične prijave i kakva je bila reakcija nadležnih, dakle tužilaštva, policije na te krivične prijave? Nikakva reakcija, oni se prave mrtvi, što ja kažem. A zbog čega je to tako? Glume oposume, Zagorka Dolovac i tako dalje. Mislim, nju uvek apostrofiram zato što je tužilaštvo usko grlo, a ona je prvi tužilac Srbije. I ona po zakonu ima nadležnost da ukoliko neka istražna faza zastajkuje ili postoje neke dodatne osnovane sumnje, ona uvek može da uzme predmet i da naloži dodatne radnje preko tog nekog tužioca koji iz poznatog ili iz nepoznatog razloga se ne meša u svoj posao, ona to ne čini. Ja sam podnosila krivične prijave za aferu Telekom Žeželj, po meni jednu od najskandaloznijih koruptivnih afera u poslednjih, evo koliko, 9 godina od kad su oni na vlasti, i podnela sam krivične prijave i protiv tadašnjeg direktora Telekoma i protiv članova antikorupcijskog saveta zbog nečinjenja. Podnela sam prijave i protiv Zagorke Dolovac, podnela sam prijave i za afere Krušik, i to na svemu podnela. Ja sam nosila kutije materijala u tužilaštvo na noge, što bi rekli. I dobro, nikakve reakcije. Ako vi nećete da se mešate, nema. E sad pazite, za mene je strašno veliki pomak ono što smo juče pročitali, a to je da, ok, žmurili ste, ne mešate se, imate razloge, ali morat ćete da ih objasnite također jednog dana na sudu, jer je nečinjenje krivično delo onih za koji su dužni da nešto preduzmu. Ovi kompromisni amandmani koji su evroparlamentarci usaglasili juče, koji treba da postanu sastavni deo novog izveštaja Evropskog parlamenta o Srbiji, i gde prvi put decidno imate zahteve za pravdom u slučaju Telekom, koji smo mi otvorili, Jovanjica, koji su takođe opozicione kolege, Miki Aleksić, moj sjajni kolega, otvorio i gurao, Krušik, gde smo mi nastavili tamo gde je Aleksandar Obradović stao, mislim stao zato što su čoveka uhapsili, upropastili mu život, je li tako? I vratili su se na Savamalu, takođe priča koju je opozicija dugo gurala. I ja stvarno, ne želim da zvučim lično i subjektivno, ali srce mi je puno što sada prvi put se ispostavilo da naš rad nije bio uzaludan i da svaki put to kada ja izađem, imamo dokaze, evo, svi ćute i tako dalje, evo konačno ne ćute, bar u Evropskom parlamentu. I u martu mesecu, kada taj izveštaj treba da bude razmatran i usvojen, verujem da ćemo imati upravo raspravu pravu o stanju u Srbiji, nažalost u Evropskom parlamentu, a ne u parlamentu Republike Srbije, i baš s nestrpljenjem to čekam, ali isplatili su se svi svakodnevni istražni istražne radnje i tako dalje. Ja nekako sebe više smatram novinarem u politici nego političarem iz novinarstva. Dugo sam jela vaš hleb, što bi rekli, i možda me to i tera da im ne da mira, da se uvek vraćam na mesto zločina, da tražim da se priča istera do kraja, jasne, da to ne može tek tako da se završi. Hvala vam na gostovanju i tu smo, pratimo dalje dešavanja. Hvala vam. I rad SSP-a. Hvala vam što ste bili uz nas. Moje ime je Aleksandar Stanković. Prijatno.